Mnogi osmaci ovih dana vredno se pripremaju za polaganje završnog ispita da bi dobili što više bodova koji su im, pored dobrog znanja iz osnovne škole, potrebni za upis u željene srednje škole. Osmaci iz najveće osnovne škole u Sremu, Rastko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi, već su doneli odluku o tome koju srednju školu će upisati. Imam želju da upišem ekonomsku školu u Staroj Pazovi. Zašto je baš ekonomska škola tvoj izbor? Pa prvo zato što me to zanima i želim time da se bavim, a i pritom sestra mi je išla u istu tu školu i ima dobro iskustvo odande. Verovatnije će to biti gimnazija. Zašto? Pa nekako mislim da mi najviše odgovara, pošto sam kasnije hteo filološki fakultet da upišem. Konkretno neki jezik? Nemački. Saobraćajno najverovatnije. Zbog čega? Pa, to je poličan posao, pa planirala sam da nastavim u budućnosti, da se bavim time. Htela bih da budem profesor srpskog ili ruskog jezika na fakultetu ili forenzikom. I šta ćeš upisati? Gimnaziju Branko Radičević u Staroj Pazovi. Ekonomska škola Stara Pazova. Je li to jedina želja, jedna jedina? Da, ili gimnazija, vidjet ćemo još. Prethodnih nedelja učenici i nastavnici su se trudili da obogate i pojačaju znanje osmaka uz dodatnu i dopunsku pripremnu nastavu. Zvanična provera znanja biće krajem juna, kada će i 163 učenika Novopazovačke škole polagati trodnevni završni ispit. Pedagog škole Slađana Skopljak ističe da bi đaci srednju školu trebalo da biraju na osnovu interesovanja i sopstvenih sposobnosti. Ima dosta škola u Staroj Pazovi koje žele da upišu, odnosno dosta smerova. Mi ih eto usmeravamo i na Staru Pazovu koja im je najbliža, a naravno i na neke škole u gradu za šta pokažu interesovanje, prosto da negde pronađu sebe. Dosta su izrazili želje za ekonomske smerove, administrativne smerove u ekonomskoj školi, također turistička škola je dosta popularna, neke elektrotehnički smerovi, to su u Beogradu. Aktuelna školska godina za osmake završava se 10. juna, a matursko veče za novopazovačke male maturante biće upriličeno 14. juna.